Stiže nam period sa manje sunčanih dana, više događaja i proslava gde se konzumira alkohol. Sezonski afektivni poremećaji se javljaju svake godine u istom periodu. Naredni period jeste donekle izazovan, zato što sledi taj period slava u našem narodu i to je obično povezano sa većom konzumacijom alkoholnih napitaka. Tako da, tu slede neki problemi i opet iznurivanje tog mentalnog sistema, tih neurotransmitera, te hemije mozga. Tako da tamo negde u januaru kada se to sve završi, sledi jedan period oporavka, jel da? Odnosno taj period iscrpljenosti. Tako da to je jedan od izazova takođe osobe koje pate od tih nekih sezonskih afektivnih poremećaja, takođe dosta teško podnose ovaj period praznika. U slučaju da se sezonski afektivni poremećaji ponavljaju više godina za redom, treba konsultovati stručnjaka. Jeste preporuka za sve sugrađane i sugrađanke da obrate pažnju na svoje mentalno zdravlje, da čuvaju tih nekih ekscesa u raznoraznim supstancama tokom ovog perioda praznika, ali da sačuvaju te neke svoje dobre navike u smislu rekreacije, druženja, hobija, negde gde oni dopune baterije, šta god to bilo. Preporuka je da obratimo pažnju na sebe, svoje zdravlje i na svoje bližnje i naravno da čuvamo jedni drugi.